Hoću da vas pitam o ovoj ogradi, hoćete kad poće da tamo ili imate još posla ovde? Da, mi ćemo sigurno do to je ružno, tu je ova otvaranja, do otvaranja Lidla, ograda propala i da, do otvaranja Lidla, to je koliko ja znam 10. otprilike tako, da. Znači imamo celu narednu nedelju i nekoliko dana one druge nedelje. Hoćemo sve ovde srediti. Eto da bude lepo, niko nam nije dao nalog, nije... Ja, to je javna površina, rekao bih, je li tako? Nam, pa, verovatno je to, koliko sam se ja raspitao, jeste javna površina i tu ćemo gore uraditi jedan drvored, sve će to da se iščisti. Još uvijek ima dosta ovog građevinskog materijala i od Lidla i od ovih zgrada, ali i ovde bi trebalo da počne asfaltiranje, to je... To su ove novo projektovane ulice. Da, posao koji je trebao da se radi, preto nešto se kasnije, tako da će već u... Ajde da kažemo, narednih desetak dana sve ovo ovde izgledati malo drugačije i mnogo urbanije i lepo je da se tu krenu.